Tada si otkriti sve vaše tajne, jer svi ste radili ovo ili ovo. Nema laganja, ovako sam uvek hodao po stepenicama, ljudi. Ja kad sam bio mali nikad nisam hodao normalno, jedino ovako. Svi su počeli da otkrivaju svoju tajnu, da su svi šetali ovako. Ne znam zašto, ali izgleda su sva deca isto. Zbog kaže da nije ovako hodao po stepenicama, sigurno laže, ljudi. Sjetio sam se kad sam jednom ovo radio, da sam za malo polomio prst, još uvijek imam oženja kopne. Ja ovo još uvijek radim. Pokušali ste 100% da izbalansirate prekidač za sve to. Znači da stoji bukvalno na sredini, to je nemoguće. Ako ovo nikad niste pokušali, ljudi, znači ne znam šta radite. Za malo sam više puta to uspio kao što vidite ovde, ali preteško i bukvalno nemoguće. Recite mi ako ste vi uspjeli, zato što ja nikad nisam. Više nisam dete, ali još uvijek pokušavam, jer stvarno je nemoguće. Moja svaka gumica imala tačkice, ljudi, i ovo sam bukvalno radio ceo život. Kad kupim novu gumicu, čuvam je, ali kad mi postane dosadno, svaki put je izgrebem, ljudi. Ovo 100% radite. Nemojte lagati, znam da vaša gumica sad ima tačkice po njoj, 100%. Ja nisam imao ni jednu gumicu koja je bila bez toga. Najgore kad ostane vrh olovke u sred gumici, ne možeš ništa. Sad mi se bude traume, to je najgore. To vam se sigurno svima desilo i 100% ovo radite još uvijek. Sigurno ste pokušali da zatvorite frižider, da se zaustavite baš u tom momentu kada se gasi svetlo. Ovo nikad se nimalo šta se desi kada se zatvori frižider, tako da je uzeo, stavljaju svoj telefon ovde i sad ću nijemo sa moje srce. Jesi bili isto što i ja? Okej, ovo nisam očekivao iskreno, oh my god, zavisi to vidiš. Ali stvarno je moguće, znači ako probate sada sa vašim frižiderom, ljudi, vidjet ćete da bukvalno ako dođete do ovog tačnog momenta, pazite se na ovo, ugasit ćete svetlo i vidjet ćete ga čak i ako je otvoreno, bar malo. Nemojte lagati, znam sigurno da ste ovo probali, da kad sam imali sa satima sam stavio, pokušavao sam ovo da uradim. Sad znam već na pamet kako da ga držim, ovo je svačije tajno. Ako niste radili ovu stvar, ljudi, ja nemam pojma šta čekate. Ovo je nešto najbolje kad je dosadno. Ja znam da su mi sve knjige bile skroz savijene, jer sam od svega pravio ovo. Najbolje kada svaki list tako uvijete, onda izgleda najbolje. Svi su to radili, tako da znate o čemu pričam. Ovaj video me tera da pomislim da svi imamo isti život. Kako je moguće da svi radimo iste stvari, ne razumem. Isto kao i ovo, kad ste crtali bilo što na papiru, uvek ste crtali sunce ovako skroz uglu, 100%. Ja sam bio taj lik koji je uvek tako crtao. I obavezno je sunce moralo da ima ove linice, tako da znam da ste svi to radili, ljudi, nemojte lagati. Ja sam najgori slikar, tako da je vjerojatno još uvek isto ovako nacrtao, znači logično. Svi koji su imali olovku sa više boja, 100% se pokušali sve odjedno da spustite i to je nemoguće. Ja sam se bukvalno satima mučio u školi da sve spustim onako. Svi koji ste probali, znate da je nemoguće, jer bez one rupice možda prođe samo jedna boja. Svi smo to znali, ali iz nekog razloga smo svi pokušavali ovo satima da spustimo sve odjedno. Možda nekom uspjelo, ostavite like ukoliko ste do sada radili bar jedno od ovih stvari iz videa, sigurno jeste. Jer koji ste sigurno svi pili vodu ili sok iz čepa, znači to je bukvalno. Možda niste znali, ali male žabe bukvalno vole da se kupaju u ovim ovde čepovima, to je presmešno. Moram se ubacim ovaj video ovde, jer znam da sigurno ovo nikad niste videli, ja presmešno. Pogledajte ljubo kako se kupa ovde, valjda neće ovaj snimati slučajno popit. Nemojte lagati, 100% sam ovo uradili bar jednom, znači ja sam ovo radio non stop. Najgore je bilo kad je drug pozajmio knjigu od nastavnice. Ja sam mislio da je to njegova i bukvalno sam ovo uradio. Mogu da zamislim koliko je eksplodirao mozak kada je videla zapravo šta se dešava ovde. Obavezno treba da fali jedan zub i da se spoje obrve kad se ovo radi. Znači svi su to radili. Nadam se da to niko nije radio na Rockfam sveski. I moja faca je na sveskama ovako. Ovo mi se još uvijek dešava svaki put kada mi se otkrije samo jedna noga dok spavam, ljudi. Bukvalno sanjam kako me neko hvata za nogu. To je najstrašnije na svetu. Znači bukvalno ovo mi je najveći strah ikada. I zbog toga, oh my god, ne samo ovdje gledam, neću spavati već. Kad se probudim, bukvalno u istom momentu moram da skroz kupim noge i da ih stavim ispod otrivača, jer to je užasno. Nadam se da nisam jedini kome se ovo ovde još uvek dešava. Zbog ovog videa konačno znam da nisam jedini. Dobre, to je moja najveća tajna na celom svijetu. 100% se svi ove griskalice koje imaju krug ovako u sredini stavljene preko prsta. Ovako niste radili, ljudi, 100% lažete. Apsolutno svi moji drugari koje ja znam, svi su to radili. I onda ih jednostavno tek tako jedete. Mislim da svako ko kaže da ovo nikad u životu nije radio, 100% laže. Još jedan lik je rekao da to radi. Ja vam kažem, ovo su svi radili. Ne znam što je ovo, izgledaju kao neke žvake. Ovo je prva stvar koju ja nikad nisam radio. Svi u komentarima kažu kako su stavljeni šnalere kod svojih usta. Ja sada prvi put čujem da je ovo neko radio, ljudi. Sigurno još neko ko gleda ovaj video radio tu stvar, ali ja bukvalno nikad nisam. Ja čak nisam video nekog da to radim, to sam preskočio. Ali zato sam ovo ovde definitivno uvek radio. Znači kad imate linice koje odvaljaju spočice, sigurno da ste hodili tako da ne stanete na liniju. Isto tako i napolje kad ima tako neke linije, 100% ste ih izbjegavali. Ovu stvar svi rade kad im je dosadno i kada su napolje, znači 100%. Subscriberi danas su Kiki i Andrej. Ako i ti želiš da budeš na zidu u Rockfam shopu, izuništavaj sad subscribe da postaneš deo Rockfama i ostavi neki komentar dole. Ali zato sam ovo iz nepoznatih razloga radio, ljudi, ja nemam pojma zašto. Ja sam bukvalno mislio da sam jedino dete koje radi ovo, znači kad mi je dosadno samo uzmem i tako stanem. Bez ikakvih razloga, prvi put u životu sastavim da ovo još neko radi. Molim vas mi recite dole u komentarima, da li ste vi to bar jednom uradili, čisto da se ne osjećam usamljeno. Sigurno, ni vi ne znate zašto ste to radili, samo kao kad je dosadno to uradiš, ne znam. Toliko čudno i toliko nema smisla da bukvalno ne verujem zašto. Zašto bilo ko to uradi? Neću nikad skontati, samo mi recite da li ste vi ovo radili, please. Ovo sam radio na staklu od auta, znači bukvalno svaki put kada se vozim i kad mi je
dosadno. Zamaglim staklo i crtam po tome. Znači, ne znam da sam bio čudan ljudi, ali okej, to sam ja radio. Koliko mi se čini, ovaj lik uopšte nije crtao, samo je zamaglio staklo i to je to. Ja uvek kada zamaglim staklo, moram nešto da nacrtam. Ovaj lik kaže da se on klizao po stanu, sine, ja ovo radim još uvek. Što bih hodao ako mogu ovako brzo da stignem do druge sobe? Ovo čak nije ni tajna, znači 100% svi ovo rade. Ovaj lik radi isto što ja, to je to. Znači, to je ono što sam objašnjavao da sam ja radio ljudi ceo život. Verujte mi, kada mi je dosad u autu, definitivno nema zabavnije stvari. Osjećam se užasno, jer otkrivam sada bukvalno svačiju tajnu. Nemojte da se lažemo, ovo ste svi radili. Uključite ventilator i pričate. Znate svi da to proizvodi najčudniji zvuk. Ovaj lik to testira. Znam da je ovo jako puno ljudi radilo kad sam bio na likovnom ljudi. Sećam se da su sva deca ovo radila, ali meni je to bilo nešto najgore na celo svetu. Bukvalno namjerno stave lepak pod cijelim rukama. Ne razmažu i onda kada se osuši, bukvalno im je kao cool da skidaju. Meni je to uvek bilo najgore na celom svetu. Izgleda satisfying, složit ću se sa vama, ali je najužasnije jer se nikad ne skide sve. I cijele šlake ima puto od lepka, tako da 100% neko ovo od vas radio. Ja sam baš ovu stvar od ove konverzirao, znači vidi koliko je to ostalo, fuj. Da imate bukvalno otisak vaše ruke koji izgleda ovako. To izgleda cool, ali onaj deo kada se ostane po prsima je nešto najgore. Ovde su bukvalno svi rekli da su probali ovo ovde stvar, znači ja ne mogu. Petljivo nešto najgore na cijelom svetu. Ne znam za vas, ali ja sam uvijek pokušao se sakrem ovako, gotovo kad sam igrao žmuk jer se bukvalno ne vidi. Nadam se da nisam jedini koji sam to radio, ljudi, please. Užasno mi jer ja sad vas ne čujem ovde. A želim da znam da ostavi ovo radim. Zato onako gledate strašan film i treba dođete do vaše sobe, a morate da ugasite svetlo u cijeloj kući. To je nešto najstrašnije jer bukvalno trčite u istom momentu do vaše sobe. Oh my god. I onda vam se priviđaju senke i ostale strašne stvari u vašoj sobi, ljudi. Ovo vam se sigurno desilo. I svi kad ste bili mali gledali nešto strašno, 100% vam se to desilo. Ubedljivo je najgore da je treba da ugasite svetlo iza vas i da pobegnete skroz do vaše sobe. Jer je iza skroz mračno. Oh my god. To je isto i ovaj lik rekao da je radio. To je bukvalno najgora stvar na celom svetu. Još jedna tajna je da ste svi grickali vaše olovke. Ne znam zašto svi ovo rade. Kada god odete do bilo koje škole, vidjet ćete da su svima izgrižene olovke. Iz nekog razloga sva deca ovo rade pri jednom u životu, ali užas. Ok, moram da priznam da sam ja ovo radio i mislio sam da sam jako cool i da niko ne zna šta se dešava. Kada stavite jednu ruku dole i jednu gore i radite ovo, izgleda baš čudno. I za ljude koji ne znaju šta se ovdje dešava, svi se začude šta to pomerate, a zapravo je ruka jedna dole, a jedna gore. Sad se sjetio da sam ovo radio non stop, bukvalno, kako nosim dus. Također ste se svi penjali po vratima, znači ovo je jednostavno jedna od stvari koje ne možete reći da niste nikad radili, ljudi. 100% sam siguran da ste pokušali da redno da se popnete ovako u zivice. Ja sam ovo radio bukvalno non stop, a velik je ogroman, tako da ne izgleda cool, ali kad ste mali, jako je cool kad se popnete gore. Ako kažete da niste jeli Nutella ovako, ljudi, 100% lažete. Ja sam sad na drugoj kameri jer mi je umrela baterija, ali ovo ste sigurno radili. Meni je ovo bila omiljena stvar, iskreno. Neću da vas lažem, ali još uvek ovo radim. Nemojte nikom reći please. Kao i ovo ovde, ljudi, ovo ste također apsolutno svi radili kao deca. Kad imate ovo ovde pakovanje, 100% ste se prstom probili apsolutno svaki deo kese, gde zapravo možda se uredi gde je rupa. Ja takođe ovo još uvek radim sa onim paketima od flaša, znači uvek ima nešto što je jako satisfying kada uredite ovo, ljudi, predobro. Još jedna vaša tajna, ljudi, 100% kada vidite da vaša mama pravi bilo kakve kolače, i ako ostane ovako, bukvalno ne treba da se pere. Ja sam bar ovo radio kad god vidim čokoladu, ljudi, apsolutno sam svaki put morao da poležem sve što je tu. Znam da dosta vas koji ovo gleda ste isto ovo radili, tako da nemojte lagati. Ovo će razumjeti samo oni koji imaju brata ili sestru. Sigurno ste bar jednom ostavili poruku da vam niko ne dira vašu stvar. Ako ste kupili neki slatkiš, 100% ste ovo vidjeli. Ali također, apsolutno svaki put, uzme da tu stvar, čak i ako piše, ne diraj, moja je. Okej, ja sam ovo ona je uzela i stavila svoju, ne znam vas ljudi, ali ja sam ovo non stop radio i uvek su svi znali da je to moje i da ne sme niko da jede. Ali svakako mi pojedu, to je nešto najgore na svetu. Ali sigurno lažete ako kažete niste stavili sa papirićem, ne diraj, to je moje. Još jedna stvar koju su svi radili kao deca, kada stavite bilo šta u mikrotalasu i stavite da se ispeče, jednostavno ne možete da dočekate. Ja sam bio lik koji je bukvalno sedeo ovako ispred i gledao iz nekog razloga, ljudi, ne znam zašto, ali ja sam volio da gledam u to kako se okreće i ako su mi dosta govorili kao pomiri se, to zrači, to je nezdravo. Ja sam dosta gledao tu. Iz nekog razloga mi je to bilo baš zapadno, ne znam pojma zašto. Dole da postavite da Rock Fema, najjači borde se YouTube-u, a gore pišite ljudi za prethodni video. Tako da vidimo se svi na topu gore videu. Ćao!